Topli dani ne treba da zavaraju nikoga. Bez ogreva se ne može. Kraj zime je uvek bio plodan za one koji su čekali da drugima nestane ogrevnog drveta pa da zarade. Još pamte Vranjanci 2016. godinu kada je jedan kubni metar dostizao cenu i do 70 evra i kada je bilo i onih koji su to i plaćali. Po svemu sudeći učimo se pameti, polako ali sigurno. Ja imam još, ne znam za druge. Da li vam je stiglo drvo ove zime ili se dokupite? Jeste, ne. Ja kupim da mi ostane 3, 4 do 5 metra. Mi ih sad u maju još doteramo, sredimo, tako da ne brinemo još, znači pre ono kad je sezona ne, nego u maju mesecu, već imamo čoveka koji dotera i sečemo, sredimo i tako. Ja imam još drvo, na vreme sam uzeo i nema zašto da kupujem sad. Ne, imam dovoljno, ja uvijek to spremim. Na vreme? Da. Da li na vreme pripremite ogrev? Obavezno. Obavezno svake godine. I sad trenutno imam i za narednu pola godina. Po onome što smo čuli od naših sugrađana, oni na vreme obezbede ogrev i za narednu sezonu. Tako da preprodavci koji traže visoke cene za ogrev u ovo doba neće imati sreću. Iako je, kažu, poslednjih godina porasla cena, pa sada više ne može da se kupi kubik ispod 40 evra, većina se slaže da je najekonomičnije i najisplatljivije grejati se na drvo. Ipak, da li je tako zaista ili smo to samo umislili, jer ima i drugačijih računica. Preferira se struja i pelet. Dok se grejao na drva, koristio 30 metara drva. To je po 40 evra, 1200 evra. A sad sam potrošio 5 tone, po 200 evra, 1000 evra. Na struju veoma ekonomično, izlazi nam oko 2000 mesečno samo za pećku struja. Dugoročna prognoza kaže da će nam kakvo god grejanje i dalje trebati, jer nas krajem marta očekuje još jedan hladan talas. Baš po onoj narodnoj, nije prošla zima dok ne prođe baba Marta.